jesi gazda? A Bog te, pa malo jedan traktor nego dva u garaži, pa i prikolce. Mala šuga. Da je 100% ova, kako si mi? E, dobro. Šta je ovo danas koga god sretnem, sve ljudi s brkovima, s poštenjem? A nije, izgubili obraz. Misliš? Pa ja. A moj, ili Osmanovi se prezivaš? Jete, Osmanović. Šta imaš, šta radiš? Pa ništa je bio u Banja Luki, došlo malo prije kad sam zvao. Štaš gore? Da nisi sigure trgova i vančetima? Nisam, nego išao tamo u Banja Luku malo da jednom dovučem neku seću i tako no, pijaća svratim. Kako je pijaca u Banja Luci? Ima li tamo robi kakvi? Tank. Čuj. Tank ima kukuruza, ima svinja, ima zeleni, ima mašina, svakakvi. Samo svita fali malo još. Pa nema naroda, ništa. Šta je ovo? Kako je pijaca? Šta je ovo sve, ode, Bog te, hoćemo samo ja i ti ostati u ovoj Bosni. Pa i mi nećemo dugo, ni mi. Još 10 godina najdalje noga. I brdo. Ajmo, ja brdo nego strmu. Strmu, ja, dobro si, dobro si. Eto, čiji je traktor vamo, šta je ovo? Oba dva. Aj, baš da vidim malo trapa, Bog te, jak si mi. Osmanoviću, jak si mi, svaka čast. Ovo je onaj za drva, Bog te. Ovo dobre, traktorne, Bože, dragi. Ovo je Fordo. Ovo je Fordo. Gledaj mu znaka. Ja? To nek nije znaka. Mercedesu. Mercedesu, al Ford gore, jel? Motori, Mercedes, onaj Fordo. Svaš, pa ovo ima i godina, Bog tada. Ima godina. Nekad dole u Busovoći, izlaži iz Busovoći kod jednog, ne znam, to vrlično ime i Boga. Ja? Ovaj, radimo po svalu do njega. Prije ima 10 godina, 15. Privio kroz posao? Moju. Ovaj vama je ovaj ovo već. Sam, ovo je... Ovo sam dao, tani sam dao od Pere pokojnog. Ja? Mercedes za Ohinju, nikoga nije imao. Ovaj samo, samo njega imao, onaj, ne, Mercedesa. A Mercedesa? I onda sam ja dao Mercedes, onoga je 60 vata za njega. U Brčko išu tamo. Pa čuje? Yes. E, ova je sila. A ova je sila, mu nema. Pa što radiš s njima? Imaš posla za oba traktora? Pa imam, baliram ljeti. Ljeti balira, ima sijem, bam, imam zemlje. Koliko ima zemlje ovdje, Osmanović? Imam 20 dugom. Ja zaboravim reći, mi smo ovdje, ovo je kraula, jel? Nije kraula, nego... Ovo su salkice. Didaci dole bile. Ovo je salkice, ovaj dio. Salkice gore, kraula, džamija, gore. Ja. Onda je ovdje ko svijet s parama, tako, ajmo reći tako nešto. Vidi, mamo... Nekad je bilo, sad je tanko. Bogovi. Vidi, mamo, dole su ove pilane, bogovi, ocovi. Ja, znači, ima Vuković i ovaj Homar naš, salkicama je... Mogu ti sad penzija nije još? Ništa, neće nikad dobiti. Što? Ova drva meni ne da ništa. Pa ne znam, mi treba, ali ti šta imaš mog imanja, šta će, znam, šta tebi znači ono, 500 ja? Traži ono 500 ja žije, koliko treba, ja sve papirić ga vedno se znam, ne. Kaže, nema trvana linija, aj ne treba, reko, nema od vas nikad ništa. Ma jaba, šta će ti, duš se ti, kako je onaj, uzaj se u se i u svoje kljuse. I u svoje leđa, ja. I u svoje leđa. Čija je štala ovo dole? Moja je štala. Šta imaš u njoj? Ima, snimit ćeš mi tamo i krave. Čuj, koliko imaš komada? Pa ima svašta, ne smijem ti kazati. A, Bog te. Evo i ovdje su ono tamo, jedni tamo sam im pustio. Pošto čujem sad da je janje skočilo do Boga, da nikad skuplje janje nije bilo nego ovu godinu. Pa jeste, ja sam evo skoro uzao od jednog godina uzao komči. 400 maraka janje, pa ima 30. Pa to pretjerano bogati. Ma ja šta je? Jel ne? Sad ne mre svak nije sto mjesta. Za sirotinje janjetina nije meni seđeni. Pa ove godine... Pola i Boga mi nije pojelo janjeta. Prvi ja nisam. Ma nisam ni ja ove godine. Boga ti, ja ga samo mogu biti ovako na njivi, a u tanjuru Boga mi slabo. Slabo, ali eto. Brzo se pokvari. Brzo se pokvari. Ne, ja znaš šta ćemo mi. Nas ako ono, ostanu košice, valja i ono oglabati. Ma valja šutiti. Neko to pojede, pošto ostane malo, ko je bogat, on neće ono oglabati. Ili ko je malo onaj boležljiv, ja. Ne moramo puno pojesta, donesijemo se. Onda će i donesi. Kad je čovjek bolestan, tad mu se donesi u bolnicu, u pondi. Yes. A kad je zdrav, niko ništa ne da. Ja, dobro se, ali eto, kaže, bolesna usta, ne mogu jesti. Ko je ovaj vamo gazda? Ovdje je Bađe najstariji. Pa Bađe, dragi, što on sam ovdje, Boga mu dragi? Došao on ovdje kod mene dvoje pomalo, on je u čarši. Samo da ga pozdravim, ne. Oliver. Oliver, Ferid. Feride, ti si iz grada dole. Je. Ma kako, Brko. A, profesor, učio djecu dole. A čuj. I ubilo je, gdje su. Čega, profesor? Informatika i fizika. Upa, onda je ovaj pametan, Bog. Pa ja. Za fiziku treba, Boga mi, dobro znanje. Ja se krenuo učiti, pa nisam mogu stignuti. Čuje. Nisam mogu stignuti. On pristiguo te. Pobigu mi. Pa ja. Ali eto, vidiš, opet džaba grad, opet ga vuče vamo selo. Ja, dojde i meni, da će. Ja. Nema ženi, umrla mu žena, on sam ima čerku, jednu tamo ima van, eto tako. Sam ovdje? Pa ja sam vam, on čarši dole. Upa, valjalo, koliko je sam?
Koliko vas dugo sam ti, Bađane? 5 godina. Boga mi vrijeme traži kakvu. Ne treba. Koje? Ojde, vola šta... Oba se ljuti, ja vam kažem. Što mu je, Boga mu, drago? On je jedino ne voli mešćini. A, Boga, da nije boležićan. Nije. A valjalo bi, valjalo bi s tobom, babe. Zdravije, zdravije, dobro je. Koliko je godina, Bađane, tebe? 7. More proći jedna od 54-5. Ujebote. 100% da ga malo razdrima. To je moj broj. Da ga razdrima malo. To je za mene. Pa i za tebe, ali eto, on je možda malo stariji. Čisto da ga malo razdrima. Da ga retresi, isto zubaću. A dobro si, dobro si. A Boga mi, pa koliko imaš zemlje ti, Osmanoviću, ovdje? Imam ovo moje sve kuće, do onih kuće, ovako ograda, komplet tamo, do onih kuća. Po dragi, do Osmanović, zakapitalio si mi ovdje. Ove su kuće. Svaka. Ovo sam radio kada sam mogu uvijek ja pokojnom, kažem, svaka, on je otac drugi za mene. Ko, Pera? Pis, Pera. Čuj. Ja se godinu srce, tu sam radio sve tu, dole. Bov, te umre Pera, umre i posao. Umre sve i poslovi. Eno mašinu imao sam radio, ja sam znao, polet, onaj, to što kažeš, leper materijala danas bacim. 12 poleta. Ti i dica? Jo, pa bilo nam, bilo sam da tada, u samlijsku. Koliko imaš dice ti, Osmanoviću? Imam troje, muški jedno. Jesu ovdje ili su one otišli negdje? Jedan u Njemačku, jedan u Hrvatskoj, ženili se tamo živi. A jedan je Bože sa mnom, a čerka mi je oba, ima jedna udata, ali nije dobro zdrava. Ja, pa džaba je što kaže. Pola nas ima nešto. Evo ja izlazim iz auta, bogat leđa me fataju. Godine? Koliko je tebi godina, ne pitan? Šta mi rekao? Pa neki možda 57. Uuu, ja tebi onda ću donit vodi. Što, koliko je tebe? 64. Uvoga ti! 69. A jesi očuvam, a jesi očuvam, onda se... A satrilo me, sad radio se ma i u palama, ušu mi konje, konje, svoje i tuđe i... Čuje? Ma i samarcu i šlajs, i onda sam na sebi uzao posle konja sa šlajsima u svoje. Od toga si krenuo? A gdje si fasade naučio, s tim na tijel fasade? A fasade sam naučio od brata. Brat mi radio u Njemečku i ja sam bio u Njemečku. Fekim? Ja, Fekim. Onda kom sa njim radili zajedno, onda se posle ja odvojim. Ja. Sam imao svoji, fiška smo radili, imao 22 momka svoja. A, buh. 22, nisam ništa ovako uradio, ja sam peru, ja sam zaradio onoga od pere Mercedesa ovako obučen. I jeste bilo para? Za mjesec dana. Svaka će. Pa što, što je? 30.000 maraka platio sam onoga Mercedesa. Ja mislimo da... Tad gdje niko imao. Kad najidješ, gledale su i stare i mlade. Ovdje je garaža bila pod njim tepis, crveni bio alarm, sve bilo ono za... Uzmijeno? Ja. Ja ga nisam, jedno 3.000. Kilometara pisao svega. Najviše ja ću jednom dva puta do Sarajeva vratio se. On je tu i čuvan. Kad vidim dvojica da sjedne, da čekaju me, ja samo jednom starijem drugom ne dam da sjedne za mnom. Tako ga čuvu. A kako sad? A kad sam ga prodao, zavaj mijenio za traktor, ta dvoje da ovdje, ne registrovan za Brčko oču. Tobri Janjas, bliznat malo, unik je Tobri. Kad su ugledali onoga Mercedes, jebote, sve drugo. Džava. Meni žao njega jebote. To sam tio ga ostati da ga ne prodaje nikako. Ali džaba. Ali zaglavi čovjek, hoće njega neći drugog Boga. Ma nek si ga i tunuo. A jebić. Šta sad voziš? Ja imam kombi, sad imam malo auto i tako. O, radiš sa fasade? Radim. I dalje? Pa jo. Pomalo sa čet majlo, nema naroda, odšli su. Od mene su momci ošli u Francusku i Njemečku i... Ja. Po Hrvatskoj odšli su. Boga ti, ja ne znam. Ne, što kaže čovjek što bi radio, nemaš kom je rad. Nemaš kom je, jedino firmu i za Njemačku. Nisam registrovan, jebi ga. Nisam registrovan, nego ovako na crno. Ma registrovat ću vam se. Ajde, bogati. Moraš i tu rošku. Moramo se registrovat uvijek. Jeste. Znači, a čija ova gore sad ova na moja, ovu kosina? Moja, to je to, sve to moja strana. Ti... Komplet sam se zagradio, ja njam ovdje palas u ovce. Koliko imaš u ovce? Imao sam 60, sad imam 26. Osmanjio si onda malo. Pa, dao za traktor. A ko radi s traktorom? Ja i čim. Koliko sin ima godina? On ima, on je 87. godište. Voženje? On ima, ovaj mali tamo, to je utoli. Ima još jedan, veći. Jel se i dalje pita tebe ovdje kad na njemu dođeš? Dok ja... Čuje. Hoban, ja sam ovdje gazda. I onače, slušaj, kad dođe nevista tuja kost, gotov si. Sluša, nema šta. Čuje. Sluša, nema. Odakle, jel... Ona uzvoli... To iz turbete, kurva, nije neko. Ajde onda, fino. Sluša, nema. Inače, čim nevista dođe u dvorište, gotovo je. E, jest, to neki jest, u mene nije stvarno, stvarno nemoj. Dobro, dobro, drva imaš, bog te vička, nisi još ni spremio, i drzo. Ma ima i drzo, ima i tu drva dobro. A, bo, a šta si rekao, koliko krave imaš? Aj, saš vidi tu što vam čuvaj se, pratujem malo. No, nema veze, svakako danas, vazdan se šetamo po selu, malo ljudikamo s narodom, a vamo si ti ovce ovo desno, ja. Ovo je štale za ovu cenu. Fino, bog te, sve si ti to utjego sredio. Sve je zategnuto. Ovo su gore rogovi od ovnova. Jest, ono, ima i otpalo i je dosta jednom drugim. Ja? Ono, za kurbane, znaš. Šta je Čača radio tvoj prije, Rahmetli?
On je radio tvornici Šivica. Pjenci se radio. On i brat mu Holter je bilo. On tovali tada na papove, oni sa Čapinima. Ja. I tada su oni zaradili. Ej da stari pokojeni ustane sada vidi šta se napravio. Vratio bi se ponovno bi umro. Ne bi vjerovo. Umro bi ponovo. Jer on je se jedan naučio raditi. Pati nije on ovako... Nije on providžuran ko ti? Nije. On je bio samo... I ona zna, na koga si ti takav onda da si... E, obašao malo Evrope, vidio gdje je dobro i njeliko. Morao si ti na nekoga biti, da li na dida, na babu, na... Otec mi radnik bio i ja voli rad. Dobro, ali ovako ima Anja stvort. Kad pogledaš šta je Čača, ima viš šta ti sad imaš. Ne, moram biti obe. Ja. Prebrnuli se. Ja, nikad ne znaš što kaže, kako... Ovdje se vidio, ovdje kamion dolazi i ovaj okrenje se sa priklucom. Reci mi šta je sa ovim malim traktorčićom, vidiš šta je ovo... Ko je ovo majka, Boga mu drago? Ne znam, ja smo radili dole u Biloj, kod jednoga, preko puta Besta, pa gorom putom, pravo brdu. Kod Ivice Ivisa Sureta. Črno na ja. I kod njega mu radio, mu čerš. Znaš, ovaj traktor sam ti ja vozio kad sam imao, kad sam bio sedmi razred i tamo vam ti ja tio reći kakav traktor sam ja imao, Boga ti tko ja su kajnog. Evo je šep njegov je traktor ovaj. Odvog malog? Jes, on to vozi naprijed nazad, vozi će laži na tavrnu. Eto ti, koja slučajnost da ja sreknem traktori svog djetinjstva kad sam mala bio još ja. Tio reći ovoj kod Ivice, ja, to je iznad moje kuće. Ja, pa to je taj traktor što sam ja vidiš. Vozio. A Boga ti napijem što ti je. Ja prikulu su, bila je koša pa sam ja dao jednu. Opa, ja i Neša Sureta ga voza, ali on je ovako moje godište. Vidim, imaš balerke. Ima oba dvije su istvarne, radi oba dvije, imam tamo onaj za čilažu. Ja. I tu. Ja ne znam, ima li sad pare od dvije poljoprivrede? Ha? Ma, moraš se zaraditi, ali i dat mi šiti, da mi kažem. Moraš dat? Moraš, ja ljeti, ja sam ljetu zaradio u balerku. Ova mi se pokvarila, počela da radim u stvara. Ja prvo pikao, imao pare, ti uzmi i ovu godinu. Kod onoga Šabana što ga zovu iz Paklarava. Znam. Od njega uzmio za 4.000. I ljeto što se tiče meni balirao sebi i drugom ja izradio. Moj otplatio je. Ma moraš o sve udarat. Reci mi bala koliko je ove godine? Marka što se balirao. U prodaju? 3-4 marke se krijeće kako koga uviš. Ma ona je uvijek ista. Ma ista. Ona je ista, nafta 100 puta poskupla, a bala isto para. Boga mi se sredio ovu pravo gazdinstvo. Štola je puna sjena i garaža je puna, u snim da vidiš nju. Koliko imaš sjena? Sjena, ne znam ti ja kada, imao sam kod 4.000 bola. A, bo, a. Sve je puno to. Jesi je našicao, bak. A skoro sam potrošio, ovu garažu sam potrošio, sad neki dan ovdje izbacio, ovdje bilo još. Ja? Ovo je Vlašićko mešćini, jel je? Nije, ovo je odavde naša strana ova prema... Nekako mi sitno Pakljareva, fino. Pakljareva najviše ima. To da. Dobro ti to moraš inaći ko će to da ti pomaže. Boga, danas niko neće poljoprivrede. Ej, neće nikad, ja nekad sam sam. Veliki traktor zakaće na balirka, za onaj mali plavi, ima i grablje, vi vam unutra gdje skela. Ja. Samo ugasi, jedno drugo pali, Boga. Ali sve to ide dok je mašine, ali kad se tovar treba. Kad se tovar i dovlači u stolu trpa ovdje, onda je gadno. Ali imam ja lift, ja sam sve naprijed imao lift, ili tamo... Ili beton bacaš gore? Ubacim na škelu lift, ovdje gore po 5 bala vozim. Ma ja, onda tebi ne treba sad, hoće li gospođa pomoći? Ona je ovo sve odradila. Čuje? Sve ovo, ona naprašu, vidiš vam telar se odradila ili kravi sve. Sve. Ma ja, onda je lako tebi. Ja radim, ne kažem da radim, ali ona, brate, radi. Koliko je njoj godina? Pa ona je 64. godište. Bo mlađa onda i ona. Bo dobro, znaš šta je... Jedino, svi zajedno možemo napraviti pare. Kad je kuća složna, onda sve ide. Jeste, a ako neće, jedno nek neće, odmah ne mreš. Ili nek jedno voli kafanu, ne mre i Bog na nit. Ma ko će, onda neće, neće, neće nije odmah od ovom kafanu, neće nije rad. Jesi ti volio kafanu prije? Nisam. Uzmi! Evo, pred nosom kafana ima, nisam odšao čega 50 puta. O, dragi Osmane, pa gdje trošiš ti onda? O, ja kad odim, odim dole malo dalje. Gdje se ne vidi? Moja. E, to je fino. Voliš naći malo? Pa, malo provodam. E, to mi se sviđa. Hajde da vidimo vamo ove robe. Eto, upali svjetlo da vidiš ako hoćeš. Da vidimo ovdje. A, viš to je ova velika bukta. A, vidi. Čudama je. Neki dan se čelila ova baš. Koja je ovo sad marka krave? Pa, ne znam, ja su mentalke su ovi naše. Ova je baš mliječna. Nije dobro krave. Šta s mlijekom radiš? Imam ovdje laptopis. Aha. Vajdu, ovaj, poljera. Ja. Koja je cijena mlijeka sad? Pa izvajte marka, ne znam, ja to, ne znam tešće da tkanim pušteno. Ja. Ma i ne gledaš u to? 80 penima ne, čali ga tamo. Ali eto... Čaj plati, tešće pušteno i sve nema što. Opet je bolja para nego prije 3 godine. Znam da je bila 30 penina, 35. Ma ništa. Koliko imaš godina ti? 9. I radiš sve ovo, čistiš? Evo, vidiš u kavče ima, gledaj. Svaka ti čast. Svaka, e Armine, onda ćeš ti ovo da naslijediš sve.
Ukoliko moraš ti dolaziti vam u štalu? Boh, ne znam nije. Kako kad? Kad ima vremena kad hoće, eto. A hoće rad? Hoće on rad, a neke se malo raspištoli, a? Ču, jel ti morsko bude? Da. Daniel, djedo para onda. Dakle. Pa onda je to dobro, ne moraš, za džaba se ne isplati rad. Ovo je druga štala vama. Vidi ovdje robe. A vidiš ti, ovdje imamo i čoklad, znači. To je sve napraću odranjeno, mislim, kravo naš robo. To je nas ranimo napraću odranjeno. Onda, Osmanoviću, ti nemaš nikakvi obaveza, ti spravi gospodin ovdje. Tvoje je samo da zadatke zapovidiš, me se čini. Ja radim, ali eto, sad sam malo se kao motor zovu. Pa, slušaj, vrijeme se malo i povučnik, malo i vi mlađi i radi. Evo, ti si im skućio, sredio. Pa, ja mislim da mi nije žao što sam ove godine sabrao. Kad pogledaš šta si napravio... Prema svojim vršnjacima, ništa nema, evo, obrve kuće, štale, evo, i gore štale, evo, zemlja. Da je tebi čača pola mogao saleti, bio milionjer sad možda. Pa, možda se sad i vrtim. Čuj, dobar si, dobar, e, svaka ti čast, svaka će. Samo još da malo, eto, samo još malo da kafanu, da kreneš pol kafanu, ali ajde. Ma sad idem nekad i ovdje u tom vam, eto. Ono mi je gospod, ene, tamo, vidi. Jedna gospod. Ovo je glavna, znači. Ona je drmr. Ona vedri i oblači. Jeste. Eto, neka. Na njoj su i krave i štala i sve. A kad se proda pare, ono, u mene. Pa pošteno i to, ne mora ona sve imat. Ne mora sve imat. Dobar dan, gospođo. Nije zima takvu majice. Odakle ona rodom? Evo ovdje nisam imao ti od daleko i. Ja? Evo ovdje raskisnici. Ja? Nije ona daleko, ja sam tu tako bio momčina, lav bio. Koliko si imao godina kad si upoznao? Pa imao sam 26. godini do ovdje. Pa Boga mi nisi onda... Nisam ja bio mlad, ja sam. Nije, ja sam konto sad šeć 18, 19, koga god snimamo ovdje. Nisam, 26. sam se ja oženio i doveo, eto tako. Ona je došla sama. O, kako sama? Ja rekao, ja bi se ženio, kaže, kenči odmah. I tako je bilo odmah. Pa, Boga ti, je li to tačno, gospođo? Ne jest, ali to on sama priča. Pa, Boga, koliko je onda to braka sad, Osmanoviću? Pa, eto, da ti kažem, nisam računao, ima 35 godina. Ima mali ovaj moj, u Njemačku stoje 35 godina. Pa, ja 37. Tako nešto. Jel mali na tebe ima? Vidi da si ti proviđuran i sposoban. Jest. Ko je na tebe, dve dice? Ima ovaj jedan što je samo ovdje dobar, a i ovaj stariji. Svi su, nisu loši. Imam jednog u Hrvatskoj, on je baš tulanja, on ne voli raditi. On ne voli raditi. Ma ljuče se kad bude gledao. Neće ljuti, on uđe u sebi brod. On ima svoj samostalni brod. Opa! I kad je bura jaka. Mi smo tolavi onda ako on ima svoj brod, Bogat. Ja sam njemu žice pripremio, on je bodljkevi, pa svježi je brod uz onaj obalu. Ja? Žicom ga svježi da ne mre se prevrniti kad je u bura jaka. Ja? Pa nije on tula, mi smo tula, že nama brod, Bogat. Šta radi on tamo? S parama je neki onda, Bogat. Ma još te jake par ima. Čuj. Ma ja, nije on... Radi na bauštu, jake par ima. Ma on je onda, mi trebamo uz njega se čuvat, Bogat, da i mi koju marku čopimo. Pa džabe ja, kad dojdem tamo do njega, on popišao da ne mogu stignuti u brod. Pa sedni u brod, onda priko vodi. Žuri. Ja, žuri. Šta kaže vamo, gospođa, daj da pozdravim i nju, da vidim je li to tako. Dobar dan, gospođo, po treći puta, ja sve dobar dan, nikad doći. Oliver, jesi mi dobro? Dobro sam. Šta kaže za ovog malog, ima brod, ovaj brko se pravo zezar, rekao, dite će se... Ma to njega zajeba i malo volam da cirkuzi sa njim. Kaže on meni da si ti sama došla, je li to tačno? Ipak je neko morao doći po tebe. Ma došao on, pozao. Reci mi, kakav je bio u mladosti, Bogat, je li bio nemiran? Jes, Bogan. Čuj! Oj, majko! Sve iz komče. Šta je bilo, reci. Sve komšinke, ovaj pogov ovdje, a mene nije ni znao gdje sam ja, ni kud sam, a ja tu i bila u komšilku. Nije dao ni braća ni otak, nisam ni znao. I ja reci, završi. Ma nisam ja volila previše hoda da me svak vidi i bolan, ja u kući bila. Ali eto opet se ne da da pobjeći od brke, džaba je vidjeti. Sudbina džaba je. Ja, šta kažeš ti brko sakrivena bila? Sakrili, sakrili, otac i mati ne dio mene, ja bio naš u čiznom radniku, preljep crnu, tamo bio, da. Nisam bio lijep, naš. Ja? I to je za mnom... Nisu dali za tebe? Nisu dali. A, Bogat. A sreće, zabolio je zub, sreće, zabolio je zub. Jutrani koža da zub izvedi, ja je djeknjem, ja je Amđić mi ovaj jedan moj. Ovo je Amđićnja. Hajmo, on je na govori, hajmo, ako ne, šta ovdje dalje. I to ako je... Čekaj, koliko ste poznao Rasemu? Pa komšin smo, nismo mi...
Koliko ste bili zajedno, Bogam? I dole, a u školu išli gore. A pa dobro, onda se znali cijelo djetinjstvo, ajmo reći. Ali nije ona tila se udati, čekala dok ne raste. Koliko je imala godina? No nije, ja 64, on 59. Ja 26, imala je ona 20 godina kad se udala. Koliko si imala, šta kažeš? Pa tamam, bogati. A me čini da je volio mlađe cure. Pa. Ne znam, nija. E, reci mi, ima, ili ti puno obaveza stavi ovaj brko? Ma, joj, našto, ne dojdim, to ne ima. Čuje? Pa ja, po čitavo vrijeme. O, jer vidim da je puno evana, Boga, dok sve završiš ti u kuću mrak ulaziš. E, ono sam ja telad se odranila. Jumica. Kome pare idu, kaže brko, njemu pare tebi... Ma dobro, on to ovaj rasporedi, on to. Zna li? Dok mu i dadneš u ruke, nema i... Zna li rasporedi kako treba? Zna, Boga. Čuje. Ne ide po kafanama što je najbolje. Ja ne znam da li je to sad greška što ne ide po kafanama ili je dobro, Boga. Ja mu nekad vićem, idi bolan mani. Nemoj kući dolazi, samo da ja budem sama. Hajde bolan kući, nemoj se brzo vraćati, da ja malo dje izajdim. Sam dok ja posao završim, on je već u kući. A, ne da. Ne da, maket je iz kuće. Sad Dernek bio, ja ga slala, hajde ko bolan odi na Dernek. Bojim se da neće ko doći. Neće, Marko. U ovom selu je poštenje, evo sad kaže. U, jesi našo poštenje ovdje ljude. Brko moj, evo ruke, mi ti odešmo polako. Ajmo popit kapu. Ne smijemo, Brko, žurimo, mrak prada. Ode ja svoj... Daš ti ja naučar, neki neće mi daći. Ode ja, kući, gospođo. Hvala lijepo što si evo makar malo izašla da nas vidiš, pa doćemo ti opet kad krenem malo onaj trava. Kad krenem koska, budi radio, tada mi je dođeš. Dođemo da dođemo da to obiđemo. Na dugim lukama ja dođe ovaj kestin, ono ja kosim u stranu veliku. Dođe. Tu kad budem kosio, ja ću dođe. To je kako zovu beričetna njiva. Jeste. E, doćemo dole ovoga. Tu ću dva čakčara gnjetu, imaj po 5-6 žena dovedim. Ah, ti vole. Pjesma. Jesi volio žene? Ne znam, smijem te pitat. Kažem, volim, sad ne volim dok je ona tu. Ja, ali kad nje nema... A jeb, morabiju. Živjeli, lijep pozdrav iz, kako smo rekli, Salkica. Salkice. Salkice od mene, Osmanovića, kako... Salim. Salima i gospođe Ramize, jel tako? Raseme. Raseme. Lijep pozdrav i... I Armina. I Armina, Armina da ne zaboravimo. I za ovog sina što ima brod tamo. Ja, on je Sanel, recimo nek sveži je brod, sad će bure tamo. Sanele, prodaje brod, vrati se vamo da kupimo ovce. Eto, vidiš. Dobra ideja. Jeste. Živjeli, lijep pozdrav, svako dobro, čao vam.